Bez ljudske kase. Dobro. Nabroj djevojke za koje smatraš da bi bile sa tobom kad bi ti to htio. Nabroj djevojke za koje smatraš da bi bile sa tobom kad bi ti to htio. Kad bi ja to htio. Šta si ti smiješ? Smiješ. Što? Devojke ili devojku? Pa, bar tri. Ujebo. Ajde, jebi ga, ko što je Nikola malo prije. Nećeš me imati ti. Tako ti, ova bi se bubila sa mnom da ja to hoću, ali me neš imati, normalno. Pa pazi to... Te tri djevojčice koje misliš da... Kad bi kad bio slobodan i to, dosta njih bi mogo da ono što se kaže odvojim. Kad bi ti to htio, bile bi s tobom. Pa kaže, pod rednim brojem jedan. Pa šta znam. Na osnovu dosadašnjeg iskustva, druženja, poznanstva... Sve u pičku. ...signala u noći. Da pijem u pičku. Ajmo. Lakše je. Da ne vređam tu je. Ajde, pičku. I ja sam srknuo, nije mi dobro. Aj, sidi, oni foliraju, ja zastao. Uf. Miljana! Jebate. Da? Ajde, bro. My name is Miljana Kulić from Kiš. Da li se kaješ zbog nekih stvari vezano za tvoju prošlost sa Mišelom? Da. Kaješ? Da, kajem se, da. Možemo i čuti. Pa kajem se... Bar tri stvari koje kaje, jebi ga, tu sam pretjerala. Te tri stvari su... Pretjerala sam što sam bila opsednuta njim. Pretjerala sam što mi to nije dalo za pravo da... S obzirom da sam ga volila u tom takmičenju da idem u Čačak, da ga uznemiravam. I zbog čega još? Pa kajem se zbog toga što sam uopšte to sebi dozvolila. Nije mi to bilo potrebno u životu da zovem bilo kog pevača, pogotovo ne njega. Zato što je precenio sebe. Sve je počelo tako kada sam ja ušla u reality, niko nije znao za njega. Onda sam ja u tom realityu, pošto mi jezik brži od pameti, pričala o njemu. Pa su mi ljudi pričali, nemoj ljudima koji nisu bitni i koji ne vrednuju tebe da im daješ na značaju. Ja sam tada njemu davala na značaju, sada je ušao u zadrugu, naravno, zbog toga, zato što sam ga ja spominjala, jer mi je jedna osoba rekla, sa kojom imam kontakt iz produkcije, da je on pozvan ovde isključivo na kontu mene i kajem se što sam uopšte dozvoljavala sebi da se ponižavam i da radim stvari koje sam radila. Hvala, i nikada Marija. Ne bih volila da dobro, se to ponovi. Dobro, Marija. Mislim, neće se ponoviti sigurno. Dok ne izađem. Šalim se. Ko bi u kući bio idealan muškarac za Miljanu kad bi morala izabrat? Nijedan. Kako? Nijedan. Dobro. Moraš izabrat jednog. Taj jedan je, kad bi ono, stani pani. Jedan. Koji taj jedan bi rekao, ajde, uz sve one manjkavosti kod dva mama. Niko ne valja, ni jedan, normalno. Djedović kad ne bi volao da ga primala, ma reci slobodno, znaš ti koja ti. Pa možda... Da, da. Mi je pričala ajde ovdje. Da pitam, sad Djedović, moram da pitam... A Maju osuđivala, aha. Dobro. Ale ne, koliko imaš Niko, godina? Spila lekovi pita. Da li si koliko? Dobro, ne bi ga pipnula potkom, ma. 33. Potkom ga ne bi pipnula. Eto, Alen. Dobro, nema veze, ne pitamo tebi. Znači, Alen. Da, po manirima i ponašanju. Hvala, da. Filipe. Filipe. Pucaj. Caj po dva puta. Tamo u rehalu. Filipe. Filipe, može, s kim može. Imao seks u kući kada bi se kamere ugasile na pola sata? Au, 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 au.
pola sata za kamere gase i kada može, ko s kim hoće. Poslije žurke, recimo, znači kad ste onako malo... U disbalansu, što bi rekli. Kad se malo zacirkam. Pola sata, s kim se volio izjehat? Hajde, Bolan. Misliš da Rija mu... Šta... Ma ne, kaže nešto za Muriju. Žurka, evo recimo večeras, ako bude, jel? I pola sata, recimo 5 sati, se gase kamere. Sa Jovanom Ljubisavljević. Molim? Jovana! S Jovanom. S Jovanom? Namerno, namerno. Znači, i upoznao bi je s roditeljima i sve. Znači, Jovana, to je ta. Mina! Dobro, Mina! Gdje je Mina? Bila je ovdje, gdje? Evo me. Aha, za Mina. Poređaj. Po jačini tvoje ljubavi prema njima, u trenucima kad si bila s njima u vezi, Mensura, Vladimira i Filipa. Broj jedan je? Vladimir. Vladimir? Da. Vladimir? Da. Broj dva? Mensur. Mensur. Broj tri, Filip? Da.